Prepuna emocija, autor i voditelj emisije Kontravizija Love Grigorije Pajkić proslavio je svoj 24. rođendan, pa je tim povodom njegova majka književnica Isidora Bjelica odlučila da se oglasi na profilu i sinu čestita rođendan na veoma emotivan i dirljiv način. Lavovi roditelji Isidore Bjelice i Nebojša Pajkić godinama uživaju u skladnom braku. Osim Lava, koji je veoma uspešan u svom poslu, Isidore i Nebojša su ponosni roditelji devojčici Vili Evanđelini, koja sada ima 17 godina. Isidore Bjelice je povodom Lavovog rođendana objavila nekoliko njihovih zajedničkih fotografija kada je voditelj bio dečak i zahvalila se svom sinu, što je već 24 godine ponosna na njega. Mili moj dečeče, danas kad znam da smo svi mi samo duše svetlosti koje su odabrale ove uloge u privremenosti ovog života, želim da ti zahvalim što je tvoja duša bila tako hrabra da izabere baš mene i da toliko naučim o bezuslovnoj ljubavi od tebe. Čak i pre nego što sam ti prvi put videla oči i volila te više od svog života na današnji dan, pre tačno 24 godine, pošto je zbog antifašističkog šoka došlo do komplikacije, očekivali su da oboje umremo, ja u moje 28. godine, ti koji još nisi ni vidio ovaj čudesni svet. Posle 18 sati agonije sećam se samo da sam samo ponavljala: Dragi milostivi Bože, Hriste mili, samo uzmi mene, nemoj ovo dete. Naučio si me već tu noć šta je to ljubav i kako je lako umreti kad volimo toliko da izađemo iz straha za svoj ego, piše Lavova majka i dodaje: Na čudan način izmolio si tu noć da obećam dragom Bogu život tvoje sestre, jer sam se zavetovala da će roditi drugo dete ako nam Gospod da mirak da preživimo. Sve posle, dragi dečače, su čudesne lekcije i iskustva ljubavi. Da sam mogla da biram, izabrala bih manje patnje za sve nas, ali zahvalna sam na svakom danu i satu sa tobom, jer sam i kroz radosti i tuge od tvoje hrabre duše toliko naučila o prihvatanju i bezuslovnoj ljubavi, poručila je književnica pa istakla: Nikad niko, mili moj, nasmeni dečače, neće znati koliko je toga palo na tvoja dečačka pleća u ovih 6 godina i koliko si sve to hrabro nosio i nosiš uvek uz osmeh. Samo s tebe stali bi kad je bilo najgori, kad niko nije mogao da me podigne iz mojih tuga i padova, jer si znao kako da me nasmeješ kad više nisam imala snage ni za suze. Samo hoću da ti kažem koliko sam ti zahvala na svakom minutu provedenom sa tobom. Srećen rođendan, volite mama, napisala je Sidora za kraj.